Jaja, da ti dam? Da, šta da ti dam? Šta je to? Jaja. Bravo, izvoli. Pazi, Bu. Gdje je pile? Pipi. Pa ćemo još? Šta je to? Jaja. Jaja, izvoli. Izvoli. Pipi. Pipi. Hoćeš ti? Šta da ti dam? Pipi. Kako pile kaže? Pipi. Pipi, bravo, izvoli. Bravo. Hoćemo još? Jaja, bravo. Da ti dam? Da, izvoli. A gdje je pile? Tu je. Kako pile pijuče? Pi, pi, pi. Ajde ti? Aha, ko je to? To je tata. A to? Mama. Mama. A to? Tata. Tata. Beba. Beba pile. Kako kaže? Pipi. Ajde ti? Kako kaže pile? Pipi. Pipi. Jaja. Ja, izvoli. O, ko je to? Pipi. Pipi, izvoli, dušo. Aha, imamo još? Šta je to? Jaja. Jaja, izvoli. Izvoli. A to? Pipi. Pipi, tako je. Pipi. Još jedno, što je to? Šta je to? Jaja. Da ti dam? Da, izvoli.